Ćao dragi moji, dobrodošli na moj kanal i hvala puno što gledate. Danas za vas imam favorite, nazvat ćemo ovo favoriti proleća, mada su realno favoriti proteklog perioda tokom kog nisam zapravo izbacivala videe. Svašta sam nešto odvojila ovdje da vam prikažem i ovo nije sve. Imam neke beauty gadgete, aparate, svašta nešto još što nije striktno kao šminka i nega, pošto se ovdje nalaze samo šminka i nega. Imam neke random favorite, imam fashion favorite. Jedan od fashion favorita je ovaj na meni, Bebe by Dunja After S košulja koja je nešto najsavršenije. Jedno veliko bravo za Dunju, zato što je, mislim, napravila super stvar s ovim brendom. To mi je, ajde, favorit broj 1. Mislim da ću vam snimiti random favorite tipa serija, knjiga, milion nekih stvari koje nemaju veze sa šminkom i kozmetikom, tako da to sve čuvam za jedan zaseban video, jer da sam vam sve to objedinila u ovom, mislim da bi ovaj video trajao 2,5 sata, ovako će trajati samo sat i po vremena. Šalim se, potrudit ću se da ga skratim. Lepo je vreme, treba da provodimo vreme napolju. Ako gledate moj video dok pijete kafu ili doručkujete, ručate, večerate, prijetno vam bilo, uživajte. A mi počinjemo sa proizvodima i pre nego što počnem ovaj haos iza mene, nemojte mi zameriti, ali ja ću verovatno ceo svoj život provesti zatrpana kutijama, paketima, kesama i svim živim stvarima. Pokušavam nekako da se namestim da ne vidite toliko, ali teško. Favorit broj 1 je ovo malo čudo od parfema. Snimala sam Reels za Miss K parfeme, inspirisali su me totalno, znači nije bilo ništa isplanirano napred, nego sam kao razmišljala šta bih mogla da vam snimim i da uklopim neke proizvode koji su mi stigli iz Lilija i da vam to prikažem na neki malo kreativniji način. I snimila sam zapravo Reels sa ovim parfemima i sa odabirom outfita prema mirisu. Međutim, moj ultimativni favorit od sva 3 mirisa koja su mi stigla je ovaj Miss K Urban Love parfem, ovo inače parfem. Možete ih pronaći u Lili drogerijama i na njihovoj online stranici. I ovo su parfemčići koji koštaju, ja mislim, do 750 dinara i toliko su intenzivni, jaki i lepo mirišu i prilično su dugotrajni. Pritom ovo vam govorim ja na kojoj retko koji parfem ostaje. Ovaj mi se zadržava duže nego čak neki skuplji koje sam probala, ali i dalje ja to posle tipa 2,5 sata više nosim, ali dobijam komplimente, tako da pretpostavljam da se lepo osjeća parfem. Ovo je neka nota, sad ću vam objasniti. Ovo je ekspert za opis parfema, znači upravo stupa na scenu. Urban, svež i romantičan, znači 3 potpuno nespojive stvari, ali to su 3 neke kao neka utiska koja imamo u ovom parfemu. Mladalački je prilično i totalno onako prolećno-letnji. Možda nije skroz letnji jer nije baš toliko svež, onako ako volite kao ja, na primjer, one ultra sveže citrusne mirise, ovaj nije toliko citrusan, čak nije uopšte baš i cvetan i voćkast, da. Cvetno, voćno, sočno, voćno, egzotično, to je meni sve isto, ali je jako lep. Tako da ako volite te sveže, ali i voćkasto, slatkaste parfeme, čekirajte ovaj, oni imaju ne znam koliko ovih parfema, znači bukvalno mislim da ima preko 10 različitih mirisa i baš ima onako lep štand tamo gde su mirisi stoje skroz na vrhu, barem u Delta City gde sam ih ja videla, gde sam videla štand. Super je kod ovog parfema što staje u svaku tašnicu. Svaki od ovih parfema ima 25 ml i mislim da je odnos cena, kvalitet i količina strava. Prelazimo lagano na negu, idemo prvo na proizvode za kupanje i nešto što sam milion puta nahvalila na Instagramu, moram i ovdje zato što sam potpuno oduševljena, nadam se da nisam prosula po sebi. Izgubila sam poklopac, to mi se redovno dešava sa proizvodima koji imaju čepove, koji imaju čepove koji se skidaju. Ovaj mi je negde ispao, ko zna gde je, pozdravit ćemo ga. Ovo je VZK SOS Bath Oil, znači ovo je ulje za kupanje, tuširanje, koje je predivno ukoliko imate suvu i osetljivu kožu tela i ukoliko vam generalno smetaju te kupalice koje možda hoće malo da isuše ili vam prosto ne prijaju neki sastojci u njima. Ovo je savršeno za suvu kožu i nema uopšte posle tuširanja, nemate onaj osjećaj da morate da natrackate tonu mleka ili putera za telo ili šta god da koristite.
Piše da se može koristiti i na bebama, na deci i ono što je meni zapravo najfascinantnije kod ovog proizvoda jeste što me podsjeća jako na Eucerinovu i na La Roche-Posay uljanu kupku koju sam ja koristila pre nekoliko meseci, koje sam kupovala non stop, zato što koliko god da ja volim one mirišljave kupkice koje vam stalno spominjem, sve mi je to predivno i divno. Ima dana kada sam raspoložena za više ovako neke uljane kupke koje nemaju jak miris, zato što mi se koža ljušti ili sam radila samo potamnjivanje pa neću nešto pretjerano agresivno. Ovo divno čisti i jako, jako lepa koža ostaje posle, znači nema tog osjećaja suvoća i zatezanja. Sljedeća stvar, mislim da je ovo brand koji definitivno proizvodi najbolje peelinge od svih koje sam ikada probala. Zjaja ponovo, pričala sam o onom Kuplasu, ok, sad sam se setila. Ne znam da li sam pričala o ovom, mislim da nisam. Ovo je Zjajin Lemon Cake Body Scrub, odnosno peeling za telo. Evo ga, ovo mi je drugi. Miriše savršeno, pričala sam o onoj njihovoj kao želatin kupkici, koja je isto u ovakvom pakovanju, pa se onako uzima rukama, isto miriše i jako je zanimljivo, zato što je bukvalno kao onaj... Znate ono što smo imali kao klinci da se igramo s onim, kao mislim da je ljigavac. To je puding za telo, da? Tako izgleda taj puding, ali toliko divan i predivno miriše i ovo ima isti taj miris. Ovaj je mrvicu intenzivniji od onog sa naranđom, malo je jači i super je za pre samopotamnjivanja, pošto ću vam i o tome pričati. Znači ja uradim peeling recimo danas ujutru i sutradan već mogu lagano da radim samopotamnjivanje. Peeling je jedan jako bitan deo čitavog procesa samopotamnjivanja, bilo da radite samopotamnjivanje kod kuće ili u salonu. I za to imam preporuku Choco Tan Novi Beograd, savršeni airbrush spray tan. Ovaj je u odnosu na Kuplasu manje masan film ostavlja na koži. Eto, to je najveća razlika i mrvicu je intenzivniji i ovaj mi još lepše miriše, posebno sad kad je oko toplo, limun i vanila. Zatim, samopotamnjivanje. Ja sam prošle godine snimala video o samopotamnjivanju kod kuće, baš sam tu detaljno sve ispričala, ukoliko se setim ostavit ću vam link dole u opisu. Međutim, stigne meni paket od Sephore, ima dana, baš davno mi je stigao i vidim ja ovu penu i rekao, jo, stravo, moram ovo da probam. Ovo je Sephorina Sun pena Self Tanning Body Mousse. Evo kako izgleda. Ono što je kod ove pene fora jeste što je ona providna, da znate, znači providna, bela je. Tako da možda nemate najbolju kontrolu nad time kako je mažete, mada je i ona Garnierova isto providna. Losion od Zjaje također nemate neki graničnik, znači samo Sunkissed pena ima boju u sebi pa kao možete bolje vidjeti. Međutim, ako odradite samopotamnjivanje kako treba, onako kako sam objasnila, ako koristite ovu rukavicu, ovo je Sunkissed rukavica za nanošenje proizvoda za samopotamnjivanje, imate je u Liliju, imate je, opet sam zaboravila koji je sajt. Znam da ima na Shopsteru i znam da imaju na Lilijevom sajtu i onaj treći da me ubijete kako se zove, ne mogu da se setim. Ostavit ću vam link. Malo samo, pošto ovo svaka kap vredi, mora da se štedi. Šalim se, i nije skupa pena, što najbolje od svega. Dve pumpice koristim za jednu nogu, po dve za drugu, po jednu za jednu ruku, jednu za drugu ruku. 1 do 1,5 pumpice koristim za dekolte, grudi, stomak i tako to. Tako divan ten se razvije jako brzo, moram reći. Znači, posle nekih, pa sigurno 2-3 sata sam ja već preplanula. Nema onaj intenzivan miris samopotamnjivača. Postoji, tu je, ali nije jak. Mada opet ja nisam merodavna, zato što ja inače taj miris samopotamnjivača nekako ne registrujem uopšte, niti mi smeta. Ali mi je Mila's Homemade rekla da ona ga ne osjeća uopšte, a nju nervira konkretno taj miris, tako da pretpostavljam da će većini kojima smetaju ti mirisi ovaj neće smetati. Cijena ove pene, mislim sam to malo prije rekla, oko 1200 do 1300 dinara, što mislim da je vrlo dobra cena za ovakav samopotamnjivač. I ono što je također super jeste što ukoliko ga nanesete dobro i pravilno i ako lepo sve utrljate i umasirate, možete nanositi penu odmah nakon 3-4 sata ponovo da bi još intenzivirali ten. Meni se sad skinuo zato što nisam radila, ne znam da li se vidi, mada doduše malo sam pojačala svetlo pa izgleda malo belje, ali prilično sam tamna bila ovih dana i mama me je pitala, mislim da je bio 3. dan od kako sam radila samopotamnjivanje, to sam samo jednom odradila. Kaže mama, kaže, ju, da si tako
pocrnala jer si kao išla na spray tan. I baš sam se oduševila i toliko je lep i ravnomeran ten i ravnomerno se skida, znači nema fleka, ako dobro umasirate, nema nikakvih onako tragova, ja lepo sve umasiram i u dlanove i dole u stopala, znači savršeno oduševljena sam. Idemo dalje, idemo na lice. Ova maskica. Od ove maskice nisam očekivala apsolutno ništa i potpuno se oduševila. Retke su maske za lice koje meni odgovaraju i koje mene ne iziritiraju. Ovo je Valnea Moonstone Glow Pore Minimizing Peel Off Mask. Što se maski za lice tiče, ja sam od svih koje sam probala primijetila da meni peel off maske zapravo najviše prijaju i ne iritiraju me, čak naprotiv vrlo odgovaraju moje koži, masnoj, ja imam masnu kožu da znate. Ovo je peel off maska koja je zapravo namenjena za zaglađivanje i hidrataciju kože. Međutim, ono što sam ja primetila jeste da me koža posle nje bude nenormalno nežna. Drugo, mnogo je sladak efekat zato što bukvalno je ovaj holo efekat maske na licu. Drži se na licu dok se ne osuši potpuno, ja držim nekih 10-15 minuta. Dosta maske ima unutra, znači baš je dovoljna količina za cijelo lice, ali opet nemojte ni preterivati sa debljinom sloja zato što se onda nikad neće osušiti pa će se malo teže skinuti. Tako da namažite je u nekom tankom ka srednjem sloju, možda će vam ostati maskica malo unutra, ali nije ni bitno pošto je prilično pristupačna, mislim da je to 150 dinara ova jedna maskica, možda čak i jeftinija. Mnogo lepo hladi kožu i zašto sam se najviše oduševila. Ne znam da li ste ispratili kada sam jednom pričala o onoj Mermaid Fire and Ice maskici. Jao, koji je to brand? Boša je brand, da. Fire and Ice maskici Sephora koja ne znam koliko košta, bukvalno sigurno nije ispod 4.000 dinara, koja je meni također odgovarala, isto je peel off, isto je taj holo efekat maskice na licu. Međutim, nije me podsjetila zbog toga, nego me podsjetila zbog efekta koji ova maska ima, a identičan je toj. Ova samo hladi, ona kao hladi i greje istovremeno, čuda neka senzacija na licu. Ova hladi i tako lepo zategne i zagladi pore, da, to hoću kažem. Strava je maskica, ne znam koliko sam ih potrošila, do sada koristim ih jednom u 3, 4, 5 dana ili kad imam neku specijalnu priliku pa kao moram da se našminkam, onda je recimo to jutro koristim ili veče pred. Sad videh da se zaboravila nešto što je za negu kože, odnosno stopala. Ovo je Evelyn Egyptian Miracle Foot and Nail Cream Ointment. Ovo je masna, najmasnija moguća krema za stopala koju sam ikada probala, znači ovo se maže uveče pred spavanje. Namažem na stopala, obujem pamučne čarapice i sutradan su stopala toliko nežna i toliko glatka i predivna i nahranjena. Fantastična stvar, samo kažem, mnogo je masno. Idemo na kosu, imam dva proizvoda za kosu koje želim da vam pohvalim. Prvo je ulje za kosu koje je kreirala predivna Rosićka 91 na Instagramu, Marija Rosić, koja je devojka fantastična, znači obožavam da je pratim, ako je ne pratite, ne znate što propuštate, ali ovo je ulje za kosu koje je ona kreirala i kreirala zapravo dve vrste ulja. Ovo moje je za ravnu kosu zato što ja imam ravnu kosu, a za sve vas devojke koji imate divne, raskošne kovrđe i najdivnije kose na svetu, obožavam kovrđevu kosu kakvu ima, na primjer, i sama Marija, i mislim da je njena kosa zapravo njoj bila inspiracija da kreira ovo ulje. Sigurno će vam se dopasti. Prvo, divno miriše, drugo, toliko je luksuzno stakleno pakovanje, treće, najlepše je zapravo, ja ga najviše koristim kada mi je kosa onako mokra i utrljam u krajeve, bukvalno 1 do 2 kapi. I ono što mi je fascinantno, što ne znam kako je postigla, evo kako izgleda, ne znam kako je postigla to, ali ulje je jako masno, ovako na dodir. Međutim, kosa se uopšte ne masti od njega, znači nema onaj masan osjećaj na kosi ili da vam se kosa brže umasti pa da morate da je češće perete, ne, nego samo divno neguje krajeve, ja nanosim samo na krajeve i da onako prelep sjaj, neretko nanesem i na suvu kosu za sjaj. Predivno je, vrlo intenzivno i sve preporuke ostavit ću vam link ka njenom Instagram shopu dole u opisu. I druga stvar za kosu, ovo je, ja ne znam zapravo šta je ovo, ne znam kako da vam objasnim. Ovo je brand Alpha Parf koji ja inače obožavam, iz XY razloga obožavam Alpha Parf, prvo zašto imaju, konkretno ova Semi Delino linija, ima najdivniji, tako specifičan i poseban miris proizvoda za kosu. Znači svi proizvodi za kosu imaju isti taj parfem,
koji je meni prelep i koristila sam godinama one njihove kristale, koristila sam njihovu šampon, masku i pre su uglavnom mogli se nađu samo kod frizera. Mislim da sada ovaj brand možete naći u Liliju, nisam sigurna. Ja sam ovo inače dobila od mog frizera Borisa Grbića i dobila sam još par nekih proizvoda koji tek čekaju da ih istestiram. Ali ovo su Sublime ili Sublime verovatno, Semi Delino kristali di Seta. E sad, ovo služi zapravo za zaštitu toplote, za zaglađivanje kose, za davanje teksture kosi. Može se koristiti i na suvoj i na mokroj. Ja ove kristale kao koristim na onako polusuvoj kosi recimo i nisu klasični oni silikonski kao kristali koje znate, ako znate o čemu pričam, su malo masnikavi. Ne, ovo je više u vidu spreja koji je... Ne u košaru. To je to, nadam se da neće ostaviti fleku. Protrljam kroz ruke i dobro, sad mi kosa nije baš najčistije, vreme mi je da je perem, ali nisam stigla. Pređem prstima kroz kosu, onako malo čak i utrljam u krajeve i da mi onaj divan efekat, kao da mi kosa dobije teksturu, a da ne izgleda neuredno i čupavo, da, i štiti od toplote i super je pre feniranja, pre peglanja, a nije masno uopšte, znači neće vam umastiti kosu, barem ja nisam imala taj utisak, niti taj slučaj sa ovim proizvodom. Pogledat ću gde sve može da se nađe, pogledat ću da li baš ovaj proizvod može u Liliju da se nađe, ostavit ću vam svakako link. Možemo da pređemo na šminku. Počinjemo od primera koji me je potpuno oduševio, jeste high-end, ali je fantastičan. Ja inače obožavam dosta high-end primera, nekako čini mi se da sam među high-end asortimanom našla više primera koji meni odgovaraju. Ukoliko pak ne koristite primere, samo brzinski preskočite ovaj deo i neću se puno zadržavati jer je vrlo jednostavno šta ovaj primer radi. Makeup Forever Pore Minimizer. Primer za lice koji je divan za zaglađivanje pora. Najviše me podsjeća na Beauty Blender The Leveler, samo što je, čini mi se, malo bolje matira. Znači za masnu kožu je fantastičan i ukoliko prosto imate potrebu da koristite primere koji zaglađuju kožu, ovaj je super, super, super. Nemam apsolutno nikakvu zamerku na njega, nije mi iritirao kožu, divno se ponaša ispod svakog pudera sa kojim sam ga koristila. Predivno zagladi kožu, imam ga i danas na licu. Zatim korektor. Snimala sam vam šminkanje novitetima i pričala sam vam o Sephorinom Best Skin Ever puderu i korektoru. Ali danas sam pričam o korektoru. Puder nisam nastavila da koristim toliko često zato što mi je bio mnogo taman, nikako nisam stigla da odem da kupim svoju nijansu, iako mi se jako, jako dopao puder. Međutim, sada pošto sam radila samopotamnjivanje, dobro sam se setila da počnem ponovo zapravo da koristim puder. Mislim da će mi sada nijansa biti super, samo da odradim još jednu turu samopotamnjivanja. Međutim, korektor baš u ovoj nijansi u kojoj mi je stigao zapravo ne koristim kao korektor za ispod očiju, nego je ovo proizvod koji koristim na dnevnom nivou za no makeup make-up. Prvo, on ima toliko lepu i visoku pokrenu moć bez toga da se vidi razlika između teksture vaše kože i teksture ovog korektora. Drugo, nijansa bukvalno identična nijansi mog tona kože, nevjerovatno. Nijansa je 20. On toliko jako prekriva, a toliko nije težak i toliko je, mislim, zapravo je vrlo lagan, da sam ja fascinirana ovim korektorom i neverovatno mi je, to jest nikada nisam naišla, pogledajte, nikada nisam naišla na korektor koji se tako dobro prilagodi moje teksturi kože, da je to fascinantno. Tako da ja njega kada god imam neku tačkicu ili neku pigmentaciju, bukvalno ga samo tapnem, utapkam Beauty Blenderom ili prstom, znači prstom može lepo da se utapka, malo nanesem na deo oko očiju i oko nosa, tu gde mi je onako malo izraženije crvenilo, i to je to. Znači malo stavim gel za obrve, labelo, ja sam gotova da izađem napolje, znači ne moram ni da ga setujem, zato što se sam setuje i neće da klizi po licu. Tako da je fantastična formula i ako ste tražili neki korektor i ovako da ga kupite kao korektor za ispod očiju, za posvetljivanje ili kao korektor za kamuflažu i za prekrivanje nekih nesavršenosti, ovo je definitivno najbolje koji sam probala od svih. Mislim da je do nekih 1200-1300 dinara cena i ako ga koristite posebno za to kao spot concealing, mislim da će vam trajati jako dugo, tako da sve preporuke od srca. Dva proizvoda koja moram da vam spomenem u paketu su tečno rumenilo
i proizvoda za tečne konture, odnosno kremaste konture. Hajde prvo o njemu da pričam, njega sam vam već spomenjala, međutim nikada više nisam koristila ovaj proizvod koliko u poslednje vreme. Ovo je Max Factor Miracle Sculpting Wand za konturisanje, moja nijansa je light medium, nije jedini, ali jedan od retkih proizvoda za kremasto konturisanje koji dobro stoji na moje masnoj koži i koji se vidi zapravo na licu, čak i kada setujem puderom za setovanje preko. Dakle, ja nanesem tečni puder, odradim konturisanje sa ovim proizvodom. Ovo se tako lepo blenda i četkicom i beauty blenderom. Inače koristim u posljednje vreme onaj Sofin mini beauty blender i on je super da nekako precizno možete izblendati konture. Iziskuje bukvalno par minuta više u rutini, ali sam rezultat je predivan i moram da vam snimim video kako radim to i da vam dam neke savete i trikove. Možete to uraditi čak i za IGTV, mada znam da dosta vas nema Instagram, tako da snimit ću i ovde za YouTube. Zatim tečno rumenilo, i ovo sam spomenjala, ali takođe nisam koristila ni upola onoliko koliko koristim u proteklom periodu. Ovo je Coquette tečno rumenilo, takođe jedino rumenilo koje za moju masnu kožu dobro izgleda na licu, ne skida tečni puder, divno se blenda i da znate, nemojte vas zavara boja ambalaže, sad ću vam pokazati, ovo je nijansa Apricot Light, to je nijansa, evo ga. S tim što ovo rumenilo na licu izgleda mnogo intenzivnije, ono je malo svetlije, tako da možda za tamniju kožu ipak neka druga nijansa, mislim da imaju 3 nijanse. Mislim da Coquette rumenilo možete naći između ostalog u DM drogerijama, nisam tačno sigurna. Da, nisam uradila swatch za ovaj kontur stick i da vam pokažem kako izgleda. Mislim, vidite kako izgleda, ja sam ga uništila, zato što ja u posljednje vreme istisnem proizvod i onda uzmem Zoevinu četkicu, snimit ću vam to, Zoevinu četkicu pokupim odatle i onda konturišem, da možete direktno sa aplikatorom, mnogo je dobar aplikator i naravno posle blendate, ne možete se baš sa ovim aplikatorom blendati i znajte kada kupite da se ne iznenadite, ovaj gornji deo, odnosno ovaj kao poklopac, čep, iz kog izlazi proizvod se odvrće i zavrće kako biste izbegli da vam se proizvod recimo u neseseru pritisne, da ispadne, izađe i tako dalje, tako da možete da zaključate ambalažu da vam proizvod ne izlazi onda kada vi to ne želite. Takođe, iskreno ako mene pitate, ja ću leti koristiti ova dva proizvoda i ovaj korektor samostalno bez pudera, da nekako dam dimenziju licu, da to lepo izgleda, a da ne moram da nosim tečni puder da opterećujem svoju kožu još dodatno. Posebno kada budem otišla na more, nadam se da se to desiti što pre. Dobro. Ovo sam vam prikazivala u prethodnom videu, ovo je L'Orealov bronzer Back to Bronze Gentle Matte Bronzing Powder. Zašto mi je favorit, zašto sam se apsolutno oduševila? Prvo, tekstura mu je divna, divno se blenda, ima mi teksturu high-end bronzera, pričala sam o onom Guerlain bronzeru koji mi je predivan, ali me grize zavest što je toliko skup, mislim kao i sve od Guerlaina. Ovaj je sličan, ali je nijansa jako specifična. Pitala me jedna devojka da li je topao ili je hladan, on je nešto između, može se konturisati sa njim. I to je ono što mene fascinira. Evo ga swatch. Mislim da ne možete realno, najbolje se naravno vidi, mislim ovakve proizvodi nisu namenjeni za swatchovanje, nego za korišćenje četkicom. Može da se konturiše, a može da se koristi kao bronzer, bukvalno samo zavisi od četkice koju koristite, to je to. I kao kontura neće izgledati blatnjavo jer nije previše hladan, neke konture mogu da izgledaju mnogo blatnjavo ako su previše hladne i previše tamne, za nas svetle. Mislim da ovde postoji neka nijansa, ali, 02 Sun Kiss. Sun Kiss je moja nijansa, znači dvojka. Tako da znate, sve preporuke za ovaj bronzer i za mnoge proizvode od L'Oreala koje sam probala u posljednje vreme, oduševljena sam, vidjet ćete, imam ih još tu. A inače, samo da vam kažem, ovaj video je zapravo bio zamišljen da se snima na jednoj drugoj predivnoj lokaciji. Poslušala sam vaše neke, da kažem, želje i to je meni negde i plan da malo promenim lokacije snimanja, da izađemo iz kuće. Zapravo to mi je jedna devojka napisala, kaže, bilo bi super kad bi malo promenila, da kaže, se snima napolje ili tako negde. I zapravo imam 2 divne lokacije na kojima želim da vam snimam videe, međutim, nažalost nisam bila u mogućnosti da odem zato što sam mnogo obaveza oko posla imala svih ovih dana i nekako planiram da tamo gde budem otišla da vam snimam taj video, da tu ostanem barem 1 do 2 dana, zato što hoću malo da odmorim, a i od dan da realno mogu da radim i mogu da snimam, a mogu i da uživam u prirodi, tako da nadam se najiskrenije da će vam sledeći video sačekati u nekom divnom okruženju na
otvorena, jel tako? Proizvod za oči koji me oduševio, Sephorina tečna senka koja izgleda ovako, u nijansi 0,5. Gde je stavite, tu ostaje. Prvo pogledajte pigmentaciju, nju sam pokazivala isto u šminkanju nekom. Pogledajte ovo. Onog momenta kada je stavite na kapak i pustite da se osuši, ne mrda nigde, pokazujem da još malo se suši. I dobro što se ne suši baš odmah, da imate prosto vremena da je malo izblendate, ali morate raditi brzo jer opet nije baš ni toliko sporo da se suši. Fantastična je, divna je i kao baza, divna je i samostalno. Ja bukvalno stavim bronzer u pregib, ovu senku nanesem na kapak, malo utapkam i to je to, i maskaru i ćao, gotova sam. Toliko jednostavan, a toliko efektan make-up. I zatim 3 proizvoda za usne. Prvo idemo od onoga što ja imam danas na usnama. Imam samo ovu olovku za usne od L'Oreala, Color Riche Lip Liner u nijansi 130, ja mislim, 630, izvinjavam se, Beige Anu, tako piše, Beige Anu. Divna nude olovka za usne, divna tekstura, malo čudan miris ima, ne znam zašto, ali mislim posle se ne osjeća naravno, ali imam je, kažem, preko celih usana danas, samo ispod imam Carmex i moram da stavim nešto malo kremasto ispod da bih mogla prosto lepo da je nanesem jer je malo suvlja, ali je divna nijansa, tako da ova mi se olovka baš sviđa u posljednje vreme. Ovo sam isto spominjala, ali baš davno, isto sam tek nedavno počela non stop da je koristim. Ovo je L'Oreal Matte Lip Crayon u nijansi 102 Caramel Blondie. To su one njihove kao olovke slash chubby karmini. Chubby olovke, tanki karmini za usne. Karmini za usne, pa nego zašto su Dejana. Nijansa je prelepa. U stvari, mogla bih sad da ga nanesem preko ovoga. Vrlo su slične nijanse, samo što ova malo vuče na roze. Znači ovo stavite na usne i ne mrda, ne pomera se nigde. Malo isušuje, ali ništa dramatično. I ne isušuje toliko zapravo zašto nije kao tečni karmin, nego je u stiku u olovci. Divan je. I treći proizvod za usne, Maybelline Lifter Gloss sjaj za usne u nijansi 003 Moon. Ovo je toliko divan sjaj za usne. Podsjeća me na Fenty, ali mi je bolja formula, lepši mi je osjećaj na usnama i tanji je malo. Fenty je onako malo gušći. Sad ću i njega da stavim preko, što da ne. Iako nikada ne stavljam baš ovoliko proizvoda za usne, odnosno ovoliko slojeva, ali hoću da vam pokažem kako izgleda. Prelep. I sad u zavisnosti od toga koliko stavite, ja bukvalno ovako malo stavim na četkicu i onda još i skinem, čisto samo da pređem. Kada nosim samostalno ovaj sjaj, onda ga naprackam onako fino da se baš sija. Ima divan efekat hlađenja na usnama, ali ne ono kao da vas pecka i to, da imate onaj efekat, plumping efekat, to sam htjela kažem, nego onako blago hladi i osvežava usne i jako dugo isto opstaje i lepo ih hidrira. Znači ima, barem po mom nekom mišljenju, ne kažem da to piše ovde, ali da, kaže da ima hialuronsku kiselinu, vjerojatno je to taj vodeni osjećaj na usnama. Da, imate osjećaj kao da su vam usne non stop mokre, ne lepi se, nemate onaj osjećaj kada otvorite usne da vam se onako razvlači. Super je sjaj, super. Morat ću da čekiram i druge nijanse, zato što retki su sjajevi za usne koji se meni dopadaju i koje mogu zapravo da nosim na dnevnom nivou, a da mi prijeju da im se često vraćam. Mislim da je to što se tiče ovih favorita, znači očekuje vas još dosta nekih proizvoda koje sam otkrila u posljednje vreme i koje hoću da vam preporučim, tako da stay tuned, što bi se reklo na čistom srpskom. Linkovi će vam biti u opisu, sve što nađem, ono što ne nađem samo ću vam popisati da znate naziv. Hvala vam što ste gledali, ukoliko vam se video dopao, vi ga obavezno lajkujte, a ja vas ljubim puno i mi se vidimo za koji dan u novom videu. Važi, ćao! Ćao!